Ovako je 18-godišnji Marko Todorović, inače učenik medicinske škole dr. Miodrag Lazić i član plivačke reprezentacije, ispunio želju sebi i stigao do Bogojavljanskog krsta u tradicionalnom nadmetanju koje je organizovano na otvorenom bazenu Čair. Pre svega hteo bih da se zahvalim opštini Medijana na ovom lepom događaju. Ovo nije neka sad da se pliva zbog neke nagrade, ovo mi je od malena želja da učestvujem, da doplivam do ovog krsta i napokon mi se ostvarila ta želja. Imam 18 godina, plivač sam, član reprezentacije, plivam već 14 godina. Plivam za plivački klub Niš 2005. Hteo bih da pozdravim trenera Marka Đurovića, predsednika Tomislava Okičića i sve ostale u klubu. Ovo prvi put plivam, takođe pozdrav i za medicinsku školu koja je uz mene uvek kad treba. Si učenik medicinske škole? Da, četvrta godina. Među plivačima našla si novinarka iz Niša, Jadranka Tasić. Ovo sam radila pre svega zbog poštovanja tradicije, ali i onda da bi proverila sebe u smislu kolike su mi granice zapravo, šta sve može da uradi žena u šestoj deceniji života. Inače, plivanje nije ono što ja volim. Ljudi koji prate sport u gradu i šire znaju da se ja bavim ultra trailom, dakle, trčanjem planinskih trka dužih od 100 milja. Tako da je ovo neka druga vrsta izazova u kojoj sam ušla. Plivanje za časni krst kao i ranijih godina organizovala je gradska opština Medijana. Ove godine tradicionalno imamo 19 plivača, s obzirom da je 19. januar, ali kuriozitet je to da imamo i dve dame koje su plivale. Imamo pobednika koji je 18-godišnjak, najmlađi plivač, jako mi je drago zbog toga. On dobija od opštine 30.000 dinara, zlatan lanac, zlatan krst i časni krst. Svi ostali plivači će dobiti zlatan krst, a što se tiče naših dama, oni će dobiti takođe zlatni krst i još neke poklone. Posle pune dve godine pauze zbog pandemije koronavirusa, publika je ponovo imala priliku da sa tribina navija za svoje favorite.